Šta ukazuje u stvari da neko ima problem sa srcem? Kad su neki ti prvi simptomi koji mogu da ukažu? Obično svi mislimo ti stariji ljudi. To je jako važno pitanje. Do skora, do pre nekih 5 do 10 godina, mislilo se da ljudi do 40. 45. nemaju ili ne bi trebalo da imaju problem sa srcem. Takvi ljudi su se retko kontrolisali i retko išli kod lekara, sem koliko nisu imali neki od simptoma kao što su zamor, malaksalo, zgušenje, bol u grudima, osjećaj lupanja ili preskakanje srca. Prosto nešto su osjećali loše. Mislim, srce je mitski organ i kad god čovjek ima neku tegobu, bila ona glavobolje, vrtoglavica, nesvestica, osjećanje malaksalo i zamora, a da ne pričamo o bolu u grudima koji je opet prvo asocira na srce i za sve ove druge netipične tegobe, pa da pomenem bol u stomaku, ljudi često pomisle i na srce. I naravno da odmah trče kod kardiologa ili ako ništa, bar kod svog prvog lekara koji ih onda šalje kod kardiologa. Tako da kardiolozi i inače imaju od subspecijalista zaista ogroman broj pregleda i među najvećim brojem pregleda. Ono što bih ja hteo ovde da istaknem jeste da poslednjih godina se granica srčanih oboljenja i prisustva srčanih oboljenja dramatično pomerila ka mlađim uzrasnim kategorijama, ka mladim ljudima i nažalost smo svedoci da je ljudi između 20 i 30 doživi infarkt ili šlog. Posledica je toga svega ovo što sam ranije pričao, nagomilanih faktora, rizika i problema u vremenu i društvu, ali to otvara jedno drugo poglavlje. Otvara poglavlje obaveze da čovjek brine o svom zdravlju od mladih dana i da ima svest već kada završi školu, bilo ono srednje ili fakultet, da shvati da je zdravlje najveće bogatstvo i da je neophodno da se od tih mlađih uzrasnih kategorija ljudi bave sami sobom. Šta to znači? Da obavezno odu, eto, da kažemo da nema neke oštre granice. Ako je neko bio zdrav ceo život, sigurno od 30. godine pa nadalje bi trebalo bar da uradi analizu krvi. Neko od njih ima, ovo što sam malo pre pominjao, urođenu hiperholesterolemiju, neko ima urođene neke druge probleme, možda sa jetrom, nekim drugim organom, neko je možda potpuno zdrav. Ali jedan, što bih ja rekao, osnovni pregled kod svog lekara opšte medicine sa laboratorijskim analizama i nekim drugim stvarima, koliko je to potrebno, bi morao da uradi. Naravno, to se ne odnosi na one ljude koji već imaju neke simptome, bilo koje. Oni zaista treba u bilo kojoj uzrasnoj kategoriji da provere svoje zdravlje. A ono što danas savremena medicina kaže da je apsolutno svako preko 40 godina mora ići na redovne preglede, jer je pokazano da ne samo infarkt i šlog protiv koga se naše udruženje bori, nego čitav niz drugih opasnih onkoloških oboljenja kao što je rak debelog creva, rak grlića materice, rak dojke, rak prostate. Znači, veliki broj onkoloških oboljenja zahteva skrining u ranim životnom dobu da bi, naravno, ukoliko je to potrebno, to oboljenje na vreme zaustavili. Ali, da ukažem na, naravno, jedan blagi paradoks. Naravno, većina ljudi se plaši raka jer je teško ili neizlečivo oboljenje, infarkt i šlog dođu kao akutan događaj. Ali, verujte, odnos je 1:5, odnosno blizu. 20% ljudi u Srbiji umire od onkoloških oboljenja, znači svaki peti. A svaki drugi umire od infarkta i šloga. Posledica toga je zato što su faktori rizika poput povišenog krvnog pritiska, poput pušenja, tiho ubijaju, sporo, polagano. Isto važi i za povišene masnoće. Ti plakovi koji sužavaju zid krvnog suda srca i mozga traju polako se. I, nažalost, kada se desi događaj, on je akutan, nagao i često moji pacijenti kažu kamo sreće da sam ovo znao ranije, ne bi se ovo desilo, mislim na infarkt i šlog. I teško je posle oporavljanja i lečenja od infarkta i šloga jedna druga priča. Ja to često volim da kažem da to nije lečenje, to je zalečivanje. Znači, to praktično lečimo posledice. I ono što ljudi mnogi zanemare, a to je kad dobiju stent, krvni sud srca ili mozga, oni misle da im je lečenje završeno, da su oni izlečeni. I ja onda vrlo često, eto, iznenadim, da ne kažem šokiram, te ljude rečenicom, ali mi sad počinjemo vaše lečenje. Oni kažu, kako? Pa dobio sam stent ili operacija na otvorenom srcu, bypass. Oni misle da su oni završili. Istina je, nažalost, mnogo surovija. Tek tada su oni su svedoci svog problema i mi počinjemo lečenje onih faktora rizika koji su doveli do tog infarkta i šloga, do stenta, do operacije i tek tada oni, u stvari, podižu nivo svesti o svom zdravlju. I zato je veoma, veoma važno
da HISPA radi kompletnu prevenciju. Prevenciju pre infarkta i šloga i takozvanu sekundarnu prevenciju, nažalost, posle infarkta i šloga, pa i tercijarnu. Znači, sve vreme da učestvujemo, jer ti ljudi koji su imali infarkt i šlog su mnogo više skloni da ga ponovo imaju nego oni koji nikad nisu imali. Zato ta priča je vrlo, vrlo opasna. A recite mi, koje preglede kad odemo kod običnog doktora treba da tražimo ili treba da nam se, da bi znali da imamo problem sa srcem? Znači... Naravno, ono što većina ljudi zna, to je da su oni osnovni pregledi koji se inače obavljaju kod lekara opšte medicine, su sem razgovora, takozvane anamneze i pregleda kliničkog, obuhvataju vrlo često EKG sa merenjem krvnog pritiska i pulsa i eventualno rentgenom. Ali hoću nešto da kažem, što je manje poznato. Ljudi mnogo vole te takozvane sofisticirane tehnike. Vole da odu na ultrazvuk, vole da odu na skener, vole da odu na magnet. Verujte mi, iz ličnog 25-godišnjeg iskustva, odgovorno tvrdim da su razgovor i pregled, one osnovni, kada to lekar i pacijent zaista shvate, onako najozbiljnije što bi trebalo jedan i drugi, urade 95% dijagnoze i na taj način se mnogo više otkrije nego prostim prepisivanjem uputnice, idi u radi skener. Ja ne zanemarujem značaj tih dodatnih dijagnostičkih metoda, ali kažem da u brzini života često i loše organizacije vremena propustimo nešto što je po meni u razgovoru i pregledu posebno važno. Ali da kažem što HISPA centri rade drugačije u tim pregledima. Znači, mi se trudimo da polako opremimo što veći broj HISPA centara, kao što je ovaj Institut za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Evo, vi za mene vidite i najsofisticiranije aparate za ispitivanje krvnih sudova i srca, a to je da u ranoj fazi ispitamo koliko je krvni sud bolestan. Danas mi umiremo od obolelog krvnog suda. Ne umiremo mi od skoka krvnog pritiska, nego imamo bolestan zid krvnog suda, mi to zovemo vaskularna biologija, mi lečimo vaskularnu biologiju i ona u stvari onda leči sve ostalo. Znači, trudimo se da rano otkrijemo finim tehnikama da je krvni sud oboleo, da otkrijemo razloge koliko možemo. Neki se mogu, neki su ne mogu otkriti, neki su nepromenljivi, a to su starost, pol i određene genetski problemi, zatim rasa i tako dalje. Tako da prosto je jako važno da imamo svoj protokol, HISPA protokol, gde apsolutno detektujemo te probleme, kao što su poremećene masnoće, pritisak i mnoge druge, sa finim tehnikama i možemo na vreme da korigujemo svim ovim prethodnim terapijama to što sam rekao. Da li su simptomi kod žena i muškaraca isti ili su potpuno različiti i koji su najčešće kod žena? Pa ne postoje različiti simptomi. Simptomi su slični ili isti, ali se drugačije ispoljavaju, pogotovo u različitim periodima kod žena u odnosu na muškarce. Postoji činjenica da žene u generativnom periodu, uopšteno gledano, ne kažem individualno gledano, štite malo ženski polni hormoni od kardiovaskularnih bolesti. Međutim, moram reći da je to ipak varka. Jer ako vi imate ženu koja puši paklu do dve, koja je opterećena stresom, ima loše odnose u porodici, koja ima loš posao, koja ima genetsku predodređenu, znači koja ima u porodici neko koja ima infarkt i šlog, koja ima, znači, razne druge faktore rizika, ona će doživjeti infarkt i u 35. 38. 42. i to smo viđali. Znači, ta zaštita nije toliko izražena. Naravno, postoje određene bolesti i postoje određene simptomatologija koja se više javlja i češće kod žena nego kod muškaraca. Ali mi u HISPI pokušamo da izbegnemo taj obrazac. Mi zaista hoćemo da imamo ne žene, nego ženu, znači sa svojim karakteristikama ličnim. Isto važi i za muškarce. Zaista taj personalizovani pristup pokušavamo da konkretizujemo i da praktično svakog čoveka posmatramo kao posebno. Mislim da je to jedini pravi put. Naravno, u praksi, i u nauci i struci mi znamo da postoje razlike i u pripremi određene terapije i dijagnoze pre toga mi to koristimo. Ali opet posmatramo svako kao posebnog. Da, krvni pritisak, znači hipertenzija, znači uništava i srce, mozak, bubrege, isto tako i holesterol. Što nam možete reći? Kako na koji način da
već smo govorili o prevenciji, ali da ponovimo, znači koliko to... Ovako, vi sad pokrenuli najvažnije pitanje HISPE. HISPA, što se na sajtu našem može vidjeti, leči jednu novu bolest. I mi smo ustanovljeni i osnovani da bismo lečili bolest koja se zove kardiovaskularni rizik. Šta radi HISPA? HISPA identifikuje u populaciji bolesnike sa povišenim kardiovaskularnim rizikom. Šta to znači? Danas se može relativno izračunati verovatnoće da vi dobijete infarkt i šlog. Ta verovatnoća zavisi od vaših godina, od navika, od faktora rizika, između ostalog ovo što ste vi naveli, povišenog krvnog pritiska i povišenih masnoća. Zato mi ne lečimo više povišen krvni pritisak, masnoće ili šećernu bolest kao posebne bolesti. Danas, nažalost, se vrlo jasno pokazalo da se ove bolesti i ovi poremećaji moraju tretirati kao jedna nova bolest, kao zajednički problem koji se zove kardiovaskularni rizik. I meni nije cilj da snizim krvni pritisak, nije mi cilj da snizim samo masnoće, niti da snizim šećer. Meni je cilj da zaštitim krvni sud mozga, srca, nogu, ruku od zajedničke interakcije ove tri stvari. Povišenog krvnog pritiska, povišenog masnoće ili povišenog šećera. Znači, skup mera koje mi radimo, naravno ne samo HISPA ambulantama, nego i svim ambulantama širom zemlje i sveta, jeste podizanje svesti da moramo agresivno da damo ne samo lekove koji spuštuju krvni pritisak, nego kvalitetne lekove, da moramo da agresivno se borimo protiv masnoće u krvi. Često dajem efikasne lekove koje se koriste za masnoće, gde me pacijenti kažu, ali doktore, kakav ste vi to doktor, dajete lek za masnoću, ja nemam povišene masnoće. Ja mu onda objasnim da ja dajem taj lek, ne zbog njegovog efekta na sniženje masnoća, nego na zaštitu krvnog suda, na zaštitu tih aterosklerotskih plakova, koje je mi tipičan primjer su dijabetičari, gde postoje preporuke za davanje tih lekova, čak i kad nema povišenih masnoća. Isto važi i za šećer. Postoje čitav niz lekova koji ne deluju samo na sniženje šećera, već imaju efekat zaštite na zid krvnog suda. Zato smo u stalnoj razgovor, edukaciji pacijenata da im objasnimo da kombinacija, da recimo za neke povišene masnoće, kao što to su trigliceridi ili za šećer takođe, znate koji je jedan od najefikasnijih lekova? Šetnja. Znači, ta fizička aktivnost konkretizovana u određene programe je nešto što jako povoljno utiče i na regulaciju masnoće, na regulaciju glikemije i dijabetičari, naravno oni koji mogu, a moraju da šetaju. Znači, taj skup mera nije ni mali, on je konkretizovan za svakog pojedinca. Znači, neko ima oštećen kuk pa ne može da šeta. Napravit ćemo novi program, neko je gojazan. Znači, sve to zajedno, to je interakcija više stvari i zato želimo da snizimo kardiovaskularni rizik. Osnovni cilj našeg udruženja jeste da sve bolesnike uvedemo u bezbednu zonu, u takozvani nizak ili, ako je moguće, bar umeren kardiovaskularni rizik i time smanjimo verovatnoću da oni doživi infarkt i šlog. I mi volimo da kažemo, što kažu, ne možemo mi da garantujemo da neko neće dobiti infarkt i šlog, ali mi možemo da odložimo. Hoćemo takozvanu kvalitetnu i bezbednu starost. Neko bi ga možda dobio u 50. i 60. i ovim nizom mera možemo da odložimo za 80. 90. Želimo da produžimo život, želimo prosto da usporimo starenje, ne samo organizma, pre svega starenje krvnog suda, a samim tim i starenje organizma. Spomenuli ste sad šetnju. Koliko je dnevno potrebno šetnje? Mi čujemo otprilike 20 minuta. Da, preporuke kažu da 20-30 minuta brzo hoda su zdrave. Ali i ja tu moram da isto kažem da lako je reći to ovako uopšteno. Imate ljude koji, kao što malo pre rekao, imaju oštećen kuk sa štapom, drugi gojazan ima 130 kila, ne može da se pomeri. Imate ljude sa psihičkim problemima koje treba motivisati za šetnju. Imate ljude koji ne mogu da šetiju, ne žele. Neko voli da pliva, neko voli da vozi biciklu. Znači, prosto u razgovoru, pregledu vidite koja je to fizička aktivnost, prvo, koja prija čoveku, koja ga motiviše i vidite koliko može da izdrži. Pa mu zadate konkretan program. Aha, ove nedelje šetaj 3 puta po 30 minuta, pa ćemo da vidimo kako si. Pa ćemo onda da povećamo to. I mi zato imamo u preporukama koje pismeno dajemo bolesnicima, a opet u saradnji sa profesorima fizičke kulture smo razvili ono kako kom čoveku sa kojim karakteristikama, kojom dijagnozom, kojim nivom kardiovaskularnog rizika to prija. Imate ljude koji na šetnju 20 minuta razviju pritisak 190 sa 110 i kažu, doktore, šta ste mi radili? Evo, meni skoči pritisak, imam glavobolju, hoću da puknem. Prosto
ljudski organizam je pojedinačan i mi svakog čoveka gledamo da uputimo u fizički program onoliko koliko je u tom trenutku moguće, a naravno da je fizička aktivnost i šetnja i sve što prati fizičku aktivnost nešto što moramo shvatiti da je danas osnovno za zdravlje. Znači, sediti u kući, sediti u kolima, sediti na poslu je ono što ubija. Definitivno ubija, nekog sporo, nekog brzo, ali ubija. I tu fizičku aktivnost apsolutno moramo da organizujemo. Zdravi ljudi to lako organizuju, ali ovi bolesni malo teži, tu smo mi da im pomogu. Vidite, mi imamo sportisti, da imali smo baš prošle godine, da umiru na terenima od srca ili šloga. Oni su zdravi. Da, to je, sad ste rekli jednu stvar, oni su zdravi. Da. Znate kako, ja se dugo bavim zdravljem sportista i veliki broj sportista je prošao kroz moju ambulantu, pogotovo fudbalera. I za ovih 25 godina sam svedok upravo ovog što vi kažete. Neko misli da je zdrav i ode i nažalost doživi naprasnu srčanu smrt na terenu. Jedna priča je kad on povredi mišić, kad povredi zglob, kada slomi nogu, ne daj Bože, ili bilo što drugo, to se tretira kao sportska povreda, ali srčani problem nije sportska povreda. Što hoću da kažem? Kažem da su sportisti s jedne strane ljudi kao svi mi, s druge strane, međutim, pogotovo profesionalni sport zahteva strahovito puno fizičkog opterećenja, a vrlo često zaboravimo i ono psihološko opterećenje. Potreba da budeš bolji, potreba da pobediš, potreba da te razumiju članovi porodice, članovi kluba. Znači, to je jedan spektar koji po meni zahteva jedan poseban pristup. I zaista se mi stručnjaci zalažemo da postoji jedan organizovaniji, ne samo u fudbalu, nego i svim drugim sportovima, eto, naveo sam fudbal jer sam se sa njim bavio nešto više, potrebu da, a mogu da pomenem i drugi sport, to su bodybuilderi koji imaju poseban problem i njih sam jako puno, jako često ovaj pregledao i lečio i pratio, zahtevan organizovan pristup. Šta to znači? To znači da ti sportisti moraju da prođu jedan edukativni, preventivni, diagnostički pregled za pripreme za one napore s kojima treba da se izlože. Znači da definitivno uz taj neku muskuloskeletni pregled imaju apsolutno kvalitetno ispitan kardiopulmonalni deo i svaki drugi deo koji obuhvata ono što često ide na brzaka, to je razgovor. Aha, ti si zdrav, nisi nikad ničeg bolovo, možeš da istrčiš, nemaš gušnje, malaksalost, dobro. Znači, svuda u svetu, pa i kod nas, ta problematika mora biti podignuta na maksimalni nivo. Ovim putem bi pogotovo oko sporta još jednom ponovio potrebu za organizovanom prevencijom, promocijom zdravlja i edukacijom, jer i svedoci smo da je, nažalost, i postoji danas sportisti, mada sve ređe, koji puše, koji zaglave do ranih jutarnjih sati. Mladi su misle da mogu sve, sutra imaju jako težak trening ili još gore, težu utakmicu. Prosto im se mora na specifičan način objasniti da to ne mora imati samo hronične posljedice, mogu akutno loše završiti sljedeći jutar. Da sad ne govorim o komplikovanijim pričama tipa srčanih mana i tako dalje, tako urođenih problema koji se naravno moraju detektovati što je moguće ranije, elektrofizioloških poremećaja, aritmija. To su vrlo kompleksni problemi kod sportista koji zahtevaju detaljnije preglede i evaluaciju. Šta obavezno treba izbjegavati da bi sačuvali tako zdrav organizam, zdravo srce? Pa mogu biti vrlo precizan. Trebalo bi razviti svoju svest da sve izbjegavate u velikim, da ne kažem, količinama, jer neke stvari se ne mogu meriti baš tako lako kvantitativno, odnosno količinski, ali ajde da pođemo od tog čuvenog pušenja koje polako se od inostranstva, polako ka zemlji, sporo, ali ipak ide u pozitivnom smeru. Najveća mera je ta primordijalna prevencija, tako mi zovemo stručno, to je sve da je društvo uvelo zabranu pušenja koja uglavnom pomaže, negde ne, ali pušenje je definitivno nešto što dramatično šteće zid krvnog suda i ja sam nisam protivnik pušenja kao pušenja. Ja sam protivnik apsolutno duvanskog dima i za one koji udišu i za one koji su tu u okolini, zato što on neumitno je jedan od najznačajnijih, najtežih i najtežih faktora koji oštećuje zid krvnog suda. Naravno, reći će ljudi, imam dedu, pradedu koji puši 50 godina, živeo 90. U redu je, nažalost, mnogo veći broj onih slučajeva da je
gde je to pušenje dovelo do teških problema, ne samo kardiovaskularnog sistema, da ne pominjem onkološke probleme. Drugo, fizička inaktivnost i stres su sledeće dve stvari koje strahovito opterećuju zdrave ljude. Stres je teško kvantifikovati, teško ga je kontrolisati. Kod nekog on deluje na jedan način, kod nekog drugi, ali svest o tome je takođe veoma važno. O fizičkoj inaktivnosti sam već pričao, ne bih ponovo. Eto, izdvojio bih te tri stvari, jer ove ostale stvari, mislim na povećan krvni pritisak, masnoće, šećer i tako dalje, su zahtevaju jedan fin pristup lekara i pacijenta u razjašnjenju. Naravno, tu je sveopšti problem hrane i vode. Znam, koje ćemo mi na ovom kongresu posebno. Imate naučne teme kongresa, gde se HISPA posebno bavi hranom i vodom i zaista moramo da pazimo i šta pijemo, kako pijemo. Postoje, evo, tipičan primer je magnezijum u vodi koji je vrlo koristan i vode bogate magnezijum su koriste za kardiovaskularni sistem. Isto tako, tehnički neispravne vode dramatično oštećuju ne samo kardiovaskularni organizam, nego organizam u celini. I naravno, što se tiče hrane, to je priča posebno ozbiljna. I priča suplemenata je danas ne samo tržišno i finansijski se podigla na više nivo, nego je posljedica loše ishrane, što zbog nemaštine, što zbog loše kvaliteta hrane, izbacila je u plan prosto potrebu za određenim suplementima i nadoknadom i minerala, i vitamina, i prosto je to nešto što ne možemo izbjeći. Kad smo već kod suplemenata, pomenuo bih da danas zaista postoji čitav niz kvalitetnih preparata koji mogu da deluju i protiv stresa, i podizanjem, znači, imunog sistema. Pre svega mislim na taj način, jer i pad imunog sistema je jedan od faktora rizika koji doprinosi svemu ovo. A redovna ishrana? Redovna ishrana, voće, da. Voće, povrće? To je esencija. Znate, to je nešto što se uči u osnovnoj i srednjoj školi, ali pre toga se uči u porodici. Čak se i ne uči. To bi trebalo da je deo zdrave porodice. Nažalost, kao što rekao, svedoci smo jednog brzog načina života, nekvalitetnog načina ishrane. Naša deca i omladina se, nažalost, hrani po lancima brze ishrane. Da ih ne spominjem, i to sve zajedno vuče jedan pad imuniteta, loši razvoj organizma i sve što ide jako, jako loše. Ishrana je posebna priča i ta uravnotežena, balansirana ishrana koju, nažalost, je teško postići je jedan deo problema, a mnogo veći deo problema je gojaznost. I opet ćemo imati jedan sjajan seminar na Zlatiboru posvećen gojaznosti i načinima kako se ono rešava. Danas postoje vrlo savremene dijete, postoji milijardu dijeta, ali se mi u HISPI trudimo da objasnimo prvo koncept kako smršati, kako je to najzdravije, a ponudit ćemo i neka konkretna rješenja. Dođite na kongres, vidjet ćete, bit ćete, što kažu, iznenađeni kako je nauka u tom delu dosta napredovala. A recite, na internetu baš možemo stalno nailazimo na neke savjete lekara, pa sami se liječimo, kako vi gledate na to? Ne odlazimo li na lekaru? Odlično je pitanje. Moram da kažem da redovno pratim štampu i naravno internet je danas prisutan svuda. I neki put gledam blagonaklono, neki put ne. Ali meni je lako. Ja sam lekar. Ja umem da razlikujem žito od kukolja. Ja umem da vidim šta je tačna informacija od netačne informacije. Nažalost, ogroman broj stanovništva veruje ili ne veruje, to je sad isti problem onom što pročita. Uzdržan je, imate ljude koji bezuslovno veruju da je nešto zdravo ili nije zdravo, imate ljude koji bezuslovno ne veruju svemu što pročitaju. I ja moram reći da sam tu zauzeo jasan stav. Nemojte se lečiti savjetima iz bilo kojih novine, bilo kog interneta, pre nego što konsultujete svog lekara. Naravno, pre toga da imate poverenje i verujete svom lekaru što se izgradi tokom meseci ili tokom godina. Prosto, ne kažem da te informacije nisu tačne, verovatno je veći deo njih tačan, ali mislim da za konkretan problem koji imate je jako dobro da konsultujete lekara, jer će vam on dati precizne savete
oko toga. Što se tiče ishrane i voda, naravno da većina ljudi ima neku ideju šta je to zdrava i kvalitetna ishrana i većina tih saveta su sigurno tačni, pa mogu poslušati ili ne poslušati. Pogotovo za zdrave ljude pričam, ali ja sam ipak za to, tu postoje nutricionisti. Kao što za lekove postoje klinički farmakolozi. Postoje ljudi eksperti koji će vam ipak jasno ispričati i o kvalitetu namirnica, njihovom sadržaju i tako dalje. Naravno, informacija od javnog značaja, kako ja nazivam, će se menjati i odgovornost za napisanu i izgovorenu reč će vremenom dobijati na težini. O čemu se radi? Govorim i o onim deklaracijama na različitim proizvodima, govorim o opisu tih deklaracija u sredstvima štampe. Prosto, kako bude rasla odgovornost, tako će te informacije biti preciznije i ljudi će se više oslanjati na njih. Živimo u malo turbulentnim vremenima, tako da još ima vremena da se tu stvari podese na svoje mesto. Kad oseti čovjek infarkt, šta on, mislim, on ne zna da ima, šta može sam sebi da uradi, da pomogne pre nego što se obrati lekaru? A evo, hoću tu neku jednu važnu stvar da kažem. Danas, na svu sreću, u Srbiji i ovdje Institutu za kardiovaskulne bolesti Dedinje postoji koronarna jedinica, zakutni koronarni sindrom, a to je za infarkt. Infarkt ne mora uvek često biti, pazite, dijapazon infarkta ide od bola u grudima do padanja čoveka koji umire na licu mesta. Znači imate blaži oblik, takozvanu nestabilnu anginu, imate težak oblik, znači masivan infarkt od koga ljudi umiru. Od ovog poslednjeg, nažalost, lek je pravovremeno javljanje lekara opšte medicine ili HISPA centru da uopšte ne dođe čovek u situaciju da doživi bilo kakav infarkt, a pogotovo masivan. Međutim, ti bolovi u grudima u vidu pritiska, ali neki put ljudi nemaju bolove u grudima, imaju samo zamor i malaksalost, mogu da budu prvi signali upozorenja da čovek ima problem sa ishranom srca. To je infarkt i u stvari nedovoljna ishranjenost srca, odnosno blokiranje krvnog suda koji hrani srce. Može biti i samo suženje koje daje nestabilnu anginu. Drugim rečima, kada čovjek oseti takvu nelagodu, treba da se javi lekaru. Ukoliko je ona blaža, to može da to uradi u nekom narednom periodu, narednih nekoliko sati ili već treba da... Ali onaj čovjek koji ima jak bol u grudima, neizostavno, to hoću da kažem, treba odmah da se javi u neku koronarnu jedinicu i da proveri da li je taj bol u grudima srčanog ili nekog drugog porekla. Jer da imate bol u grudima koji može biti posljedica ne samo srca, može biti posljedica problema sa stomakom, problema sa jednjakom, problema sa krvnim sudom koji nije srce, recimo aortom, ali neizostavno jak bol u grudima, neka jaka zamor i malaksalost definitivno zahtevaju hitnu observaciju lekara, jer na sreću imamo organizovane koronarne jedinice, imamo sada već i mrežu kateterizacionih sala u kojima može brzo da se stavi stent. Država Srbije to jako dobro organizovala i ljudima se može akutno pomoći. Naravno, naš cilj je da smanjimo njihov posao, da ljudima sprečimo uopšte mogućnost da dobiju infarkt i šlog. Naravno, postoje određene osobe kojima je to načinom života plus genetskom predodređenošću gotovo vrlo verovatno i na taj način se mora brzo reagovati kod tih ljudi. Naravno, postoji čitav niz mera koje hitna pomoć radi da spreči posljedice, brzo odveze, da određene lekove, ali to je već neka druga tema. Nešto da preporučite naš gledalac? Pa evo, jedna od najvažnijih stvari koje bih hteo da preporučim, sem da posetite HISPA centre, jeste da redovno merite svoj krvni pritisak. Koji je najidealniji krvni pritisak i kad možemo da posumnjamo da je... Pre svega, ono što hoću da kažem jeste da krvni pritisak varira tokom dana i noći. Mi smo u HISPA centrima razveli, zahvaljujući MicroLife programu koji imaju aparati i holtere krvnog pritiska, pre svega da kažem da najidealniji način merenja krvnog pritiska su holteri krvnog pritiska. Jedno merenje ne mora ništa da znači. Znači, vi izmerite sad kod mene u ambulanti 120-80, vi se vratite kući jer sam ja prijatno delovao na vas, mirio se. Vi kući imate 140-90 ili u redakciji ili bilo gde. Imate i obrnutu stvar, hipertenziju belih mantila. Da čovjek ima sve vreme kući normalan pritisak, dođe kod lekara, podsvesno ili svesno se uzbudi, ima 150 sa 100.
Postoje različite vrste povišenog krvnog pritiska. Postoji pritisak otpora na lekove, rezistentna hipertenzija, postoji hipertenzija belih mantila, postoji maskirana hipertenzija, postoji veliki broj hipertenzije i jedan od najboljih načina da se to diagnostikuje je takozvani to ambulatorno merenje krvnog pritiska, kako mi nazivamo 24-časovno, odnosno holter krvnog pritiska. On nam fino pokazuje kako se kreće pritisak dan i noć, ali to ljudi ne mogu da rade u kućnim uslovima. Oni u kućnim uslovima mogu sa nekim dobrim, kvalitetnim, baždarenim aparatom izmere krvni pritisak. Kao što sam rekao, danas postoji čitav niz aparata koji čak mogu i da detektuju atrijalnu fibrilaciju, kao što su pomenuti MicroLife aparati, ali generalno imamo načina da ljudi redovno mere, redovno beleže i da na taj način vide kakav im je krvni pritisak. Zašto pominjem krvni pritisak? On je prozor, mi ga tako zovemo, ne samo mi, nego svi stručnjaci iz celog sveta, prozor u kardiovaskularni rizik. Za krv i masnoće treba da odete, da vam izvade krv, neko drugi treba da vam indikuje ultrazvuk, treba da odete kod lekara da uradite EKG. Ali pritisak je ono što sami možete kući aparatom da izmerite i već uđete malo u priču svog organizma, izmerite frekvenciju i prosto počnete da se bavite sobom i svojim zdravljem. Znači, sem tog merenja krvnog pritiska, zaista apelujem da posetite vašeg lekara, pogotovo ako ste preko 40 godina, mada u poslednje vreme sa bolesnim roditeljima ili porodičnom anamnezom, to bih volao da se malo pomeri i ranije. Govorimo o regularnim pregledima zdravih ljudi. Oni koji je bolestan, on sigurno, nažalost, mora i ranije ili bilo kad da proveri svoje zdravlje. I još jednu stvar koju bih posebno istakao, a to je poverenje u lekara. Poverenje lekara u pacijente. Ne možete očekivati od lekara da reši sve probleme i morate se potruditi da mu pomognete da se radi o vašem zdravlju. Znači, mora se uspostaviti jedna fina, tanana mreža, odnos između lekara i pacijenta, zasnovana na uzajamnom poverenju i razumevanju. To znači da vi razumete što vas je lekar zamolio da uradite, vi pomognete sebi, jer to je način za uspešno rešenje vaših problema. Gluvoća na savete lekara je česta i, nažalost, ne vodi ničemu, jer dolazak vaš kod lekara nije želja da vi samo dođete kod lekara i ispunite neku obavezu ili formalnost. Vi ste tu došli sebi da pomognete, a mi smo tu vama da pomognemo. Mislim da je to ono što je najvažnije i što je suštinska priča.